Na video pozivu sa studijom B je Samuel Petrovski. On je protestantski sveštenik koji se oporavlja upravo od koronavirusa. I ja sa osmehom Samueli i najboljim željama vas pozdravljam. Kako ste jutros? Hvala Sanja, jutros sam bolje nego juče. Odlično. Vrlo je neobična vaša priča sa koronom. Vi ste imali koronu, lečili ste se kod kuće, izlečili, a onda vam je ponovo, na pregledu ponovno otkrivena upala pluća. Da, veoma neobična situacija. Ja sam 11. novembra osetio prve simptome. Nisam imao te generalne simptome, nisam imao temperaturu, nisam imao kašalj, nego samo sam imao bolove u leđima i malaksalost. I nisam ni planirao da se testiram dok nisam pročitao neki članak u novinama od doktorke Marije Zdravković da i to može da bude simptom. I onda sam išao da se testiram i dobio sam nalaz da sam pozitivan. Posle dve nedelje izolacije u kući sam otišao na kontrolni pregled da dobijem negativni PCR test, jer sam se dobro i osjećao i dan pred te kontrole sam se čak i šetao na keju sat vremena i na tom kontrolnom testu su mi našli skrivenu upalu pluća za koju nisam isto imao simptome. Šta to sad znači? Naši gledaoci verovatno sad, kao što sam i ja kad sam čula vašu priču, polako upadaju u paniku. Ako imate skrivenu upalu pluća, to znači da ona ništa ne pokazuje, je li tako? Šta ste osjećali? Tako je, ništa ne pokazuje. Nisam imao nikakve kašlje, samo sam imao, imao sam malaksalost. I mnogi ljudi su mi rekli, ta snaga vratit će ti se sa vremenom. Međutim, da li je moj organizam bio dovoljno jak da nije imao te simptome generalne, je da se ta skrivena upala pluća sakrila. I veoma je važna stvar, na početku je bio šok za mene, jer kad dođete da uzmete papir da ste zdrav, vi saznate da ste još uvek bolesni. I dobro je da smo otkrili tu upalu pluća na vreme. Odmah ste smešteni u bolnicu. Što znači za gledaoce da... ako ste preležali koronu, proverite obavezno sve. I rengen, pluća, i skener, jer može da se ta upala pluća sakrije. Smešteni ste hitno u Bežanijsku kosu. Razni tračevi idu po gradu kako nema mesta u bolnicama, kako ljudi umiru na hodnicima, kako samo veza može da vam nađe krevet. Vi niste imali nikakvu vezu. Kakav ste imali tretman u bolnici? Ja sam imao fantastičan tretman u bolnici i moram da naglasim svim gledaocima i da afirmišem medicinske radnike, lekare, medicinske sestre, tehničare, koliko rade taj posao sa ljubavlju i požrtvovanjem i sa strpljenjem, jer nije lako raditi u takvim uslovima. Svako je bio poštovan i tretiran sa posebnom ljubavlju i nije lako, ima tamo i starih pacijenata koji su malo tvrdoglavi i prave probleme, ali medicinsko osoblje, lekari, sad na čelu sa direktorkom klinike, stvarno su veoma profesionalni i ljudski orijentisani prema pacijentima. Šta biva dalje? Dakle, vi ste smešteni sa potpuno nepoznatim očekivanjima, jer znamo da te upale pluća nisu predvidive, ni u normalnim okolnostima, kamoli ove od korone, ali ste vrlo brzo pušteni. Zašto? Znate šta, prva stvar moram da kažem da to je, svi mi imamo strah, svi mi smo ljudi koji živimo u strahu od smrti. I jasno, to je bio za mene blagi šok. Nisam imao ni stvari pripremljene i tako dalje. Naročito, kada sam došao tamo u sobi, čuo sam različite priče. Baš jedna žena koja je bila u sobi rekla, na tom krevetu gde sada ti ležiš, mladiću, umrla je jedna žena pre par dana, basista, riblje čorbe isto bio ovde. I onda taj duh straha provejava svugde. I na neki način, pošto ja sam, verujem u Boga i verujem da ovaj život nije jedini život i verujem da i za vreme ovog života možemo da imamo nadu u večnog Boga, naročito ovim nepredvidljivim situacijama kada čovek nema kontrolu nad mnogim stvarima. I onda sam imao priliku tamo da komuniciram i da pričam s ljudima i da im čitam malo i Bibliju i da ih hrabrim. I bude bolje, jel? Sutra dan. Pa i bude bolje. Znate šta, svaki čovek, kao što kaže mudri Solomon, Bog je stavio srce svakom čoveku misao večnosti i stvarno mi kada razmišljamo o životu trebamo da budemo i pozitivni, da se borimo i da se molimo Bogu jedni za drugi i da hrabrimo. Ja kad sam tamo bio u bolnici dobio sam na stotine, mogu da kažem i na hiljadu poruka različitih ljudi koji su se molili za mene i koji su
mi slali dobre, ohrabrujuće poruke. To mi je na neki način i pomoglo. Neki su mi slali čak i pesme neke. Različitih vera, što je vrlo zanimljivo. Dakle, ali to je nešto što najčešće čujemo od ljudi koji objave na Facebooku ili na drugi način da su u bolnici. To čujemo od ljudi koji apsolutno nikad nisu ispoljavali da su verujući molite se za mene ili sad samo Bog može da mi pomogne. To je posebna tema. To ćemo da pričamo kad nam dođete u studio. Kad prođe i ta upala pluća koju još malo imate. Evo za kraj da kažemo samo kako ste otpušteni tačno. Opet je bila dobra procena lekara. Otpušteni smo tako na neki način. Da, da. Procena lekara i uradili su mi ponovo sve testove i krvna slika mi je bila mnogo bolja. I ja sam imao jednu trećinu upalu oba plućna krila i doktorka Marija Zdravković je procenila sa svojim timom da mogu da idem i na kućno lečenje. Tako da sam bio otpušten veoma brzo i sada sam na kućnom lečenju posle terapijom i gledam da se oporavljam, da se ova upala pluća sanira, da mi mogu normalno da funkcioniše. Pozdrav porodici koja sa velikim strahom, naravno, da se ne lažemo. Svaki vaš udisaj verovatno prati i nadam se da ćemo se uskoro čuti sa još boljim vestima i da ćete vi biti danas, u ovom danu, jedna dobra nada za one koji se plaše, koji se oporavljaju i one koji će možda baš danas dobiti pozitivan test. Tako je. Mi kao porodica, evo i moja supruga isto bila pozitivna i dosta smo ovde u kući izolovani i ljudi iz našeg okruženja, porodice iz crkve su nam donosili hranu iz dve nedelje, dali nam na takav način podršku ovde. I želeo bih da završim s jednim stihom cara Davida, koji je napisao Psalam 46, koji kaže: Bog je naše utočište, snaga i pomoć u svim nevoljama. I dobri lekari. Bog radi kroz dobre lekare. To sam htela da kažem, da ne mislimo da su oni... Da, Bog radi kroz dobre lekare i mi se molimo i za lekare i pozivam sve ljudi koji se mole, da damo podršku lekarima i medicinskom osoblju. Stvarno, ja sam lično imao priliku da to vidim, koliko se bore, koliko su požrtvovani. Nije lako raditi taj posao, naročito u ovim situacijama. Ljudi su nervozni i moramo da damo ohrabrenje i njima, a moramo i svim ljudima koji su bolesni da slušaju savete lekare, da budu disciplinovani i da na vreme se jave na preglede i bit će sve okej. Hvala mnogo. Samuil Petrovski, protestantski sveštenik iz Beograda, koji je imao jednu od neobičnijih priča u vezi sa koronom koje smo čuli, kojima svedočimo, sada ponovo kod kuće posle kratkog lečenja neke skrivene upale pluća u KBC-u Bežanijska kosa. Hvala Samuile još jednom i pozdrav porodici Petrovski. Hvala na pozivu. Dižite imunitet i čuvajte se, ništa vam pametnije od toga ne možemo reći. Danas smo pričali o ruskoj vakcini. Ruska medicina i ruski preparati su neverovatno popularni u svetu. Vidite da se Rusija dobro bori sa ovom epidemijom. Mi smo za sada ekskluzivni promoteri jednog ekskluzivno ruskog preparata koji je upravo važan za imunitet. Ruska carska čaga u prah kesicama i kapsulama podrazumeva maksimalne doze čage, to je prirodni preparat, vitamina C, cinka i selena. To jača imunitet, to vama daje snagu da se borite protiv infekcija i vraća energiju. U apotekama je u toku novogodišnje akcije 1+1, ali više informacija i da naručite čagu na telefon 031-383-2034. Svi koji su probali kažu da je čudo. Idemo na zdravo jutro.